Takhle to byl jogurt. Jogurt. Koji on obožava. E, ima tu sve živo, ali jogurt mu prija. Vidite. Šarenko i jogurt na ovu vrućinu. Eto ljudi, to je to. To je to. Dakle, moja kravica. Tomu je to. Ima već muva dolaze. Salame, povrće. Ima i svega. Evo malo da se on osveži. I tomu je to. Evo i druga cicka. Druga cicka je stigla. Bacio sam pače sa one. Gleda, gleda, našla je. Gleda, gleda i ona, ali neće. Ona je izabrala nešto drugo da jede. Evo i Šarenko, on je rešio sve da popije, ceo jogurt. Ovaj Šarenko hoće ceo jogurt. Slatko da pojede, vidite. Slatko, slatko. To vam je to. Vidite. To je Šarenko jak. Ljudi, Dejan Čupa Art. Zapratite, podržite, subscribeujte, lajkujte. Idemo, idu novi prilozi, to je to. Vidimo se, čujemo se. Veliki, veliki pozdrav svima. Od srca iz toplog, toplog Valjava. Šta da kažem? Zdravo, zdravo.